Kvalitetno informisanje na lokalu preduslov je za učešće građana u donošenju odluka i rešavanju problema koji imaju u ulici u kojoj žive, mesnoj zajednici gde ostvaruju svoje biračko pravo i lokalnoj zajednici koja ubira poreze građana. Novac kojim se mediji sufinansiraju je budžetski, što znači da se izdvaja iz zajedničke kase i jedino se pravilno može rasporediti učešćem javnosti. Tako je projektno sufinansiranje medija trebalo da doprinese da se uslovi na medijskom tržištu stabilizuju, a novac poreskih obveznika upotrebi za adekvatno informisanje umjesto za promociju interesa određenih političkih i ekonomskih krugova. Loša privatizacija dovela je do pravog haosa na medijskoj sceni Srbije. Bilo da je u pitanju transparentnost vlasništva ili pak finansiranje medija? Da, to je krenulo od jedne dobre ideje, ta ideja budžetskog, odnosno privatizacije i budžetskog sufinansiranja nije loša ideja, ali ta privatizacija, odnosno to da država mora da izađe iz medija osim iz javnih servisa, ja recimo nisam sigurna da ta ideja od samog početka baš bila, ali to je moje privatno mišljenje, baš bila najbolja moguća, a vidite i da se ona nije do kraja ni ostvarila. Recimo imamo slučaj Tanjuga koji se formalno ugasio, zakonski se ugasio, a i dalje postoji. Niko ne zna kako postoji, mediji i dalje plaćaju Tanjug servis. Vlasti, imali smo primere da ministri daju informacije Tanjugu i nikome više, znači Beti, Fonetu, konkurentskim agencijama. Dakle, država ne poštuje sopstveni zakon koji je donela. Onda imate te privatizovane medije koji su za ove dve godine, od kako se to desilo, se ponovo vratili u državne jasle, jer se ispostavilo da su ih kupili ljudi koji su bliski vlasti. Su bliski vlastima i kojima uopšte nije bio interes da ti mediji opstanu. Pa tako imate recimo televiziju Kragujevac koju je kupio, to je jedna od, ako se ne varam, 8 medija koju je kupio Radojica Milosavljević, koja se prvo privatizovala, a onda totalni finansijski kolaps je doživjela, pa je sad opet na budžetu grada, čak bez projektnog finansiranja, grad jednostavno daje pare. Šta se desilo sa televizijom Požega? Vi to verovatno bolje možete meni da kažete nego ja vama, ali mislim da se desilo nešto vrlo slično. Recimo, Radio Valjevo takođe je bio privatizovan i vratio se. Jednostavno, te privatizacije, mediji su kupovali ljudi kojima očigledno nije bio interes da imaju medije. A i nemaju dodirne tačke sa... I nemaju nikakve dodirne tačke i oni su te medije jednostavno kupili da bi ih uništili ili da bi ti mediji služili dok traje nekakva kampanja, pa tako imate sada da su neki mediji i opstali i dalje rade u kampanji za lokalnu ili državnu vlast i to je očigledno jedina njihova funkcija. Pomenuli ste prvo sufinansiranje medija, ono je trebalo, to je dobro, teorijski je to dobro zamišljeno, ono trebalo je da reguliše medijsko tržište. Da. I da pomenuli ste često javni interes u medijima i da bukvalno obezbedi plasiranje javnog interesa u medije. Ali u praksi to se nikad dogodilo. To se nije dogodilo zato što su sve te komisije koje su formirane, čija je... kako bi rekla, uloga bila da biraju te projekte koje će biti, da ocenjuju projekte koje će biti finansirani, su zapravo u najvećoj meri sačinjene od ljudi koji su bliski vlasti, tako da onda dobijaju te pare, odnosno pare za projekte, dobijaju, na primjer, mediji koji su se tek osnovali ili koji su nesumnjivo bliski vlastima, pa recimo, evo, ja imam neki podatak u Smederevu, recimo 20 miliona dinara koliko je bilo ukupno za taj budžet za projektno finansiranje, a opet govorimo, to su pare građana, 12 miliona su dobili mediji koji su se tek osnovali, a mediji koji su mnogo duže postojali, apsolutno nisu dobili. Kragujevac je odustao od projektnog finansiranja, tamo njihov gradonačelnik direktno daje pare Radio televiziji Kragujevac, koja je, pomenula sam već, je li prvo bila privatizovana, Radojica Milosavljević je privatizovao, pa onda je tu bio kolaps. Recimo u Kikindi negde oko 200.000 evra je bilo para za to budžetsko finansiranje, lokalna televizija je dobila više od 10 miliona dinara, lokalne novine 4,5 miliona dinara, to su sve
mediji koji su bliski vlastima, a kikinske novine koje su zaista jako poznate novine i Željko Bodružić je jedan od najboljih novinara u Srbiji, najpoznatijih, oni su dobili 200.000 dinara na tom projektu. Dakle, imate niz primjera, u Beogradu imate potpuno onako dramatičnu situaciju, od 80 miliona dinara Studio B je dobio 23 miliona dinara, a Alo Informer i Srpski telegraf po 5 miliona dinara. Danas Beta i Medija centar, koji su takođe imali svoje projekte, nisu dobili ništa, a ništa nije dobila ni Pištaljka, to je portal koji se bavi korupcijom, a Pištaljka je konkurisala sa projektom koji se bavi istraživanjem korupcije u izvršnim organima Beograda. Dakle, to odjednom nije bitno građanima Beograda da znaju postoji li korupcija u gradu. Nije javni interes, ali je Studio B koji je potpuno u funkciji gradske vlasti, koji se samo bavi Beogradom na vodi, je dobio najviše para. Eto, sad sam dala jednu sliku kako to izgleda, podatke koje sam povodila. A što je zapravo poenta? Poenta je totalno urušavanje lokalnih medija, koji su izuzetno bitni za lokalnu zajednicu. I čini mi se, mogu da budu mnogo bitnije je vama ovde u Požegi ili u Čačku da znate šta vam se događa u vašoj ulici, nego da znate šta se događa u Beogradu, da li fontana peva i svetli. Jel? A plašim se da urušavanjem lokalnih medija se vi mnogo više bavite fontanom u Beogradu nego što se bavite, dobro, ne konkretno vaša televizija, evo, vi imate sreću da radite na televiziji koja ima tu vrstu programa, ali ako vas neko ne gleda ili ne vidi, znači on zna sve šta se događa u Beogradu, ali šta se događa u njegovom gradu nema pojma, niti lokalna vlast misli da on to treba da zna. I mnogo medija tako, taj javni interes, znači bukvalno mediji ne služe na taj način, nego jednostavno budu propagandna mašinerija stranke na vlasti. Tako je, a ono što je bitno i naročito na lokalu, ja se sećam da kad tih 90-ih kad je pravljen ANEM, a pravljen je, tu su se udružili Radio B92, Radio Boom iz Požarevca, tu je bio i Ozon radio iz Požege takođe. Znači, cela ideja je bila da zapravo te lokalne radio stanice, znači to su sad radio stanice, ali naravno tu postojali udruživanje drugih medija, jeli, štampanih i tako dalje, da budu u funkciji interesa građana kojima se obraćaju. Znate, jer je strašno važno da vi znate u Požegi kakvi su komunalni problemi, ako ih ima, zbog čega su oni nastali, kako se rešavaju, da čujete razne ideje vaših odbornika, da znate, ekološka priča je užasno bitna u lokalnoj sredini i to je recimo jedno od poglavlja na tom putu ka Evropskoj uniji koji će najteže proći, jedno od najznačajnijih, a pogađa apsolutno svakog građana od toga kakvu vodu pije, do toga šta jede. Vi imate, evo sad ću opet da se vratim na Vranjske. Dok su Vranjske još postojale, to je jedina novina koja je objavila da građanima teče nekakva plava voda iz česmine, došlo je do nekog zagađenja. Ostale televizije ni reč o tome nisu rekli, a građani mogu da vide da im teče plava voda. Razumete? Ali lokalna vlast je dočekala tu informaciju kao atak na njih, pokušaj rušenja vlasti. Pa znam, ali to ne mora da bude, hajde da svi dođemo do rešenja kako da voda ne bude plava, da vidimo zašto se to desilo. Mislim, znate, nije sve politika ja tebe volim, ja za tebe glasam ili ne, nego je poenta politike valjda da nam obezbedi kvalitetan život na svim nivoima, od toga da li, ne znam, su škole dobro opremljene, do toga kakvu vodu pijemo, do toga, ne znam, pa sve do visoke politike. A lokalni mediji zapravo upravo imaju tu funkciju da vesti iz lokalne sredine, ono što je važno ljudima koji tu žive, da pre svega to plasiraju. Grad i opština, kada ste pomenuli projekt na sufinansiranje medija, to kada postoji projekat, s jedne strane kako se dele sredstva, rekli ste. Da. Ali postoji grad i opština u Srbiji bez raspisivanja konkursa za sufinansiranje medija, medijskih sadržaja, dodeljuju sredstva kome hoće, kad hoće i koliko hoće. Da, pa to je recimo, evo, Kragujevac je... Znači nije raspisan konkurs. Nije raspisan nikakav konkurs, ali najviše para ide u tu televiziju koja je inače propala zahvaljujući vlasniku koji je kupio, Tom Radojici Milosavljeviću, koji je potpuno devastirao i ljudi nisu dobijali ni plate i mislim ceo problem je tu bio i sada građani plaćaju jednu pogrešnu investiciju jer
to opet ide iz budžeta grada, kao što i projektno finansiranje ide iz nekakvih para građana. Znači, mi stalno moramo da imamo u vidu to da su to pare naše. Poreskih obveznika. Poreskih obveznika, da to ne plaća nikakva vlast ili vlada iz svog džepa, nego da su to naše pare. Čula sam jednu priču, baš je bila vezana za Kragujevac u vreme kada je tamo bio potpuni kolaps sa medijima. To je bilo ono vreme kada je eksplodiralo neko stovarište vojno, čini mi se, u blizini Kragujevca. U tom trenutku nije bilo nijednog medija koji o tome može da izveštava. I sad zamislite vi građane Kragujevca koji čuju eksploziju, čuju odakle dolazi, nekome je neko tamo blizu živi i koji ne mogu da se informišu sve dok RTS u nekoj svojoj emisiji nije rekao šta se tamo dogodilo, oni su imali pojma. Ja sam čula da su novinari koji su međuvremeno izgubili posao preko svog Facebook profila obaveštavali građane šta se zapravo tamo dogodilo. E, to vam je jedan fantastičan primjer šta se desi kad vi nemate mediji u svom gradu, kad nemate neku televiziju, kad nemate nekog ko će odmah da odleti tamo, napravi snimak, kaže vam tamo je bilo ljudi, nije bilo ljudi, tako dalje. Nažalost, tu je zaista i došlo do jedne tragične situacije, ali recimo, Kragujevčani su poslednji za to saznali. Da građani moraju da budu svesni da je informisanje važno za njih. Nije važno za mene, ja mogu sutra da radim neki drugi posao. Ili vi, ili bilo koji drugi novinar. Ali oni su ti koji treba da znaju da li im curi plava voda i zašto im curi plava voda, da li im je, ne znam, reka čista ili zagođena, gde su im deponije, kakve su im škole, šta deca u njima uče, kakva je privreda, šta se događa, kakva je ekonomska politika od lokala do države i tako da je to u njihovom interesu. A mi novinari smo zapravo neko ko tu informaciju prenosi, proverava, pokušava da stavi u onaj neki kontekst koji bi, kako bi rekla, građani razumeli zašto im je to važno. Smatram da mediji u Srbiji rade sa određenom vrstom pritiska, da se bore sa određenom vrstom pritiska, da nisu preterano slobodni, eto, kaže se čak i blokirani, mada ja ne bih upotrebio reći da su mediji blokirani. Mediji nisu blokirani, imamo televizije lokalne, opstale su razne listove i novine, međutim, pre će biti da je pravilna reč uzurpirani, da su mediji uzurpirani od određene grupe ljudi koja putem tih medija pokušava da kontroliše javno mnjenje. Sad, osnovna uloga jednog dobrog medija je da kvalitetno i objektivno obaveštava građane, izveštava, da ih na kraju krajeva na neki način i edukuje. E sad, edukovani, dobro obavešteni građani počinju da postavljaju pitanje, da zahtevaju odgovore, što znamo u naše zemlje nešto nije pretarano veliki kvalitet. Poslednjih 10 godina da je iz godine u godinu kvalitet medija opada, da je dakle sadržaje edukativno, informativno karaktera, kritički nastrojene, zamenio kič, šund, da svaki dan čitamo o starletama, da čitamo o nekim megalomanskim projektima kao što su neki jarboli i tako dalje, troši se mnogo novca, dok se oni pravi problemi i ozbiljni, i globalnog tipa i lokalnog tipa guraju pod tepih. Dakle, ne znamo šta je sa lečenjem dece, ne znamo šta se događa u opštinama, koji su problemi jednog običnog građanina. Imamo situaciju, recimo, da svaka opština je deo iz budžeta je planiran za sufinansiranje medija, gde je taj novac završava, jer očigledno da nije da ne dopire do onih do kojih bi trebao da dopre, pošto, dakle, upravo ono što sam rekao na početku, kvalitet nije zadovoljavajući. Za vreme Tita nisi smeo Tita da crtaš i da pišeš o njemu, sad za sve ove predsednike piše se sve i svašta. Na što se i naš predsednik smeje šta da radi. Zato ima cenzure kad sve i svašta se piše za Vučića. I on se nasmeje, čovjek. Jel rade mediju u interesu građana? Pa rade u interesu vlasti. Uglavnom, ne znam za neke medije koje rade. Jedino internet što može nešto da pomogne građanima neko obaveštenje ili slično, ali mediji uglavnom u interesu vlasti, ništa drugo. Kakvi mediji su potrebni? Mediji, kakvi su potrebni? Pa slobodni mediji bi trebalo da postoje, ali koliko znam nikad nisu ni postojali. Nema to veze sa našim vremenom, tako da to je to. A kako bi ti, šta znači slobodni mediji? Kako treba da izveštavaju drugačije od onoga kako izveštavaju danas? Jel detektuješ neki problem konkretan? Pa ne pratim toliko TV da bi mogao da znam, ali čim krene neki program, odmah se priča o vlasti, o gospodinu i ostalo. Tako da ja ništa drugo ne vidim sem vlasti na TV-u. Jesu li slobodni mediji, šta misliš? Nisu sigurno. To je to. Zbog čega misliš?
Pa eto, zato što se forsiraju samo neke stvari u jednom pravcu. U Udruženju građana Sretenje iz Požege smatraju da je neophodno organizovati javnu raspravu i da se u dogovoru sa građanima definiše javni interes u oblasti informisanja. U članu 15 zakona o javnom informisanju definisan je javni interes. Znači, zakon o javnom informisanju daje objašnjenje koji su to javni interesi i za koje mediji mogu da konkurišu. Znači, svaka lokalna samouprava u Srbiji početkom godine raspiše konkurs za medije i mediji konkurišu. Ali pre nego što konkurišu, smatram da bi bilo najbolje da se napravi javna rasprava, da se pozovu građani, i da se u dogovoru sa građanima definiše šta će to biti javni interes, recimo za 2018. godinu, što će lokalne samouprave podržati medijima, odnosno građanima. Jer novac koji lokalne samouprave izdvajaju za informisanje je novac građana. A građani, recimo, u lokalnoj samoupravi Požega u kojoj ja živim, imaju više interesovanja i više potreba da čuju o razno raznim stvarima. Jedna od stvari je, recimo, zaštita životne sredine. Naročito u ovim zimskim vremenima kada domaćinstva izbacuju iz kuće pepeo pa onu upaljenu žar bacaju po kontejnerima i to tako stoji, po ceo dan se dimi, po ceo dan gore razne stvari u kontejneru, zagađuje se životna sredina i nigde nisam videla, recimo, da su lokalni mediji izašli da to snime. To bi bilo lepo, recimo, prikazati na lokalnim medijima, prosto da se pozovu građani da to ne rade i to javno. Drugo, kada je u pitanju zaštita životne sredine, opština Požega je preplavljena divljim deponijama, pošto moje udruženje radi i u ruralnom delu opštine. Ne postoji mesna zajednica u kojoj ne postoje divlje deponije. Ja nikada nisam videla na lokalnim medijima snimljene te divlje deponije i poziv upućen građanima da se te divlje deponije saniraju, a takođe i javno-komunalnom preduzeću i svima nama da se uključimo, da počnemo da se bavimo i rešavanjem tih problema. Recimo, građane bi jako interesovalo da znaju zašto su računi za komunalne usluge jako veliki. Mi smo ranije u vašim emisijama govorili da postoji 32 km vodovodnih azbestnih cevi, da su te cevi davno napravljene i da one propuštaju vodu i da građani u stvari gubitak te vode plaćaju oni. I mnogo stvari ima za koje bi građani bili zainteresovani, stanje u školstvu, stanje u bolnici koja funkcioniše ovde u Požegi, stanje u institucijama. Šta je to, recimo, što je problem u školama, kako to deca uče, da li treba nešto da im se pomogne? Recimo, mi u Požegi imamo i beskućnike. Nijednu emisiju nisam videla u lokalnim medijima da je napravljena o tim beskućnicima koji nemaju nigde da provode, naročito ovo zimsko vreme. Tako da smatram da bi i sami mediji mogli da malo prouče zakon o javnom informisanju, da malo više obrate pažnju na javni interes i da kada kreiraju svoje projekte i planiraju da izveštavaju u 2018. godini, malo više obrate pažnju šta je to javni interes u jednoj lokalnoj zajednici i zašto bi to građani bili zainteresovani da čuju u narednoj 2018. godini. Projektno sufinansiranje medijskih sadržaja bilo je zamišljeno upravo na način da lokalni mediji rade u interesu građana. U praksi stvari su ispale drugačije. Praksa je poslednjih nekoliko godina od kako postoji projektno finansiranje pokazala da način na koji se sada to radi nije baš najbolji i da tu ima mnogo problema. Od samog načina raspisivanja konkursa preko načina izbora komisija do konačne dodele sredstava. To dovodi do drugih problema u funkcionisanju medija, to je da zaista u lokalnim sredinama postoje mediji koji se zaista trude da maksimalno ispoštuju javni interes u javnom informisanju i da meštani lokalnim sredinama zaista budu upoznati sa tim što se u njihovoj sredini dešava. Sa druge strane,
u velikom broju slučajeva je situacija takva da ti mediji dobijaju nedovoljno sredstava i onda sastavljaju sve sa kraj sa krajem i generalno i sami mediji, zaposleni medijima se nalaze u jako teškoj finansijskoj i materijalnoj situaciji i jedino na njihov entuzijazam i kažem ponovo na ogromne napore koji ulažu, trude se da profesionalno odrade svoj posao, ali opet kažem ne svi mediji nego određen broj medija. Kada kažemo određeni broj medija, da li to znači da je zaista pitanje slobode medija i onih slobodnih medija koji rade u javnom interesu isto tako ograničeno na određeni broj medija? Gdje je tu položaj i naše televizije i generalno medija koji rade u javnom interesu? Pa, ajde da se fokusiramo na našu televiziju. Znači, naša televizija je regionalna televizija i osim, što se kaže, centralnog studija i deska koji se nalazi u Čačku, imamo studije i u Požezi, u Gornjem Milanovcu i trudimo se, znači, da teritoriju koju pokrivamo signalom pokrijemo i u programskom i u informativnom i u svakom drugom smislu. Naravno, to je veoma, veoma teško zbog sredstava koja dobijamo kroz projektna finansiranja. Naravno, nedostajuće sredstva pokušavamo da pokrijemo iz marketinga i drugih vidova usluga kojima se televizija bavi. I mislim, a to je utisak i svih lokalnih sredina u kojima smo informativno i medijski prisutni, da svoj posao za sada radimo jako dobro i jako kvalitetno. Generalno položaj medija u Srbiji i u odnosu na taj javni interes i u odnosu na finansijsku situaciju, kako to izgleda danas? Pa, čudna situacija. Imaju mediji, kažem, koji se zaista trude da sa onim sredstvima koje dobiju ispoštuju sve ono što je pre svega njihov prevashodni zadatak, a to je informisanje lokalnih sredina u zbivanjima o tim sredinama. S druge strane, postoje mediji koji dobijaju sredstva, ali ne opravdavaju ta sredstva koja su uložena u njih i uglavnom se bave copy-paste novinarstvom, odnosno prepisuju od nekih drugih koji su već proizveli neku informaciju ili vest i tako dalje i na taj način egzistiraju. Naravno, oni u toj situaciji nemaju nikakve troškove produkcije, već samo sa tim sredstvima pokrivaju svoje primanja. U svakoj definiciji, u svim udžbenicima, svako izveštavanje medija mora da bude u interesu javnosti i mora da obezbedi potpunu informisanost građana za sva njihova važna životna, egzistencijalna pitanja, ali i naravno da se bavi društvenom stvarnošću onakvom kako jeste. Naravno, da bi se to ostvarilo, potrebno je da postoji demokratsko društvo u takođe onom definisanom obliku sa podelom vlasti na sudsku, izvršnu i zakonodavnu, pošto kod nas nema takvog demokratskog društva, nema ni slobodnih medija i bojim se da se čitava priča svodi na medije koji su pod kontrolom države ili aktuelnih vladajućih struktura, a Boga mi pomalo i u njihovom vlasništvu i to je većina medija, moram da kažem. Svetli primjeri su neki mediji u lokalu, ali oni mogu da budu svetliće tačke samo u tim svojim malim sredinama. I imamo vrlo, vrlo mali broj medija koje možemo da nabrojimo na prste jedne ruke, dakle koji pokrivaju čitavu teritoriju Republike, koji su uspeli da se odupru tom presingu vlasti, ali oni su siromašni, oni jedva opstaju. Postoji mnogo načina kako vlast može da utiče na medije, kako može da ih guši na razne perfidne načine. Dakle, ti mediji koji nisu pod kontrolom države, koji ne izveštavaju onako kako bi vladajuće strukture htele, oni su na ivici egzistencije i pitanje je dana kada će se ugasiti. Što se tiče ovog projektnog finansiranja medija, to je tek jedna posebna farsa koja se dogodila. Dakle, kada je država odlučila da izađe iz takozvane vlasničke strukture medija, dakle, više ne posjeduje lokalne medije, ona je smislila način projektnog finansiranja, odnosno da iz gradskih budžeta ili republičkih budžeta određeni mediji za svoje projekte dobijaju novac kako bi na taj način mogli da realizuju te projekte. I šta se na kraju dogodilo? Novac dobijaju isključivo mediji koji su takođe u dosluhu sa vladajućim strukturama. U stvari, oni dobijaju najviše novca, a ovi drugi ili ne dobijaju ili su više malo da bi mogli bilo šta da urade. Dakle, situacija je potpuno beznadežna. U Čačku je ove godine iz gradskog budžeta odvojeno oko 10 miliona dinara za veliki broj medija koji postoji. Mislim da se radi negde oko 18, 19, 20 medija
I svi su oni imali dostavljene nekakve projekte. Pa znači šta, 10 miliona dinara na 20 medija, pa to i nije neki novac. Ali da bi građani mogli da razumeju o kakvoj se sumi radi i o tome o kako je stanje budžeta grada Čačka, koji inače nije mali, na primjer, evo, oni su sada pred novu godinu izdvojili 10 miliona dinara samo za novogodišnju rasvetu, uključujući tu famoznu jelku koja košta 3,5 miliona dinara. Ako vi imate 10 miliona dinara da date za nekakve lampice koje svetle okačene na bandere gradske i za neku konstrukciju koja i nije jelka, koja stoji u gradskoj fontani, a isti taj novac ste dali za 20 medija, pa onda se zaista vidi kakav je tu odnos države prema medijima. Umesto da su tih 10 miliona koji su dakle mogli da bace na te novogodišnje lampice takođe podelili medijima koji bi onda mogli sa tim sredstvima zaista da naprave nekakav ozbiljniji projekat. Ali opet ponavljam da je moj utisak da se ne radi o pravilnoj raspodeli tog novca. A zašto to kažem? Ne na pamet, zato što u komisiji sede ljudi koji su naravno iz opštine, zaposleni u gradskoj upravi, ima i novinara iz nekakvih novinarskih udruženja, ali bojim se da to nisu oni ljudi koje bi mi predložili u te komisije. Mislim da novinari niko ne pita kada se te komisije formiraju i mislim da se novinari inače ovde ne pitaju za bilo šta, da rade pod eto strašnim jednim presingom i potpuno nezaštićeni. Zanimljiva stvar je da je samo ideju projektnog finansiranja dobrim delom sugurala i novinarske udruženja, jer se smatralo da je u najboljem interesu da se novac tako raspodeljuje, pa smo onda došli do one bizarne situacije da su upravo predstavnici udruženja simbolično sahranjivali javni interes. Veoma sam kritična prema našim novinarskim udruženjima i moram da kažem da svi oni zaista bi morali konačno da stanu onako pred jednu ozbiljnu lupu svih nas koji se bavimo ovim poslom. Dakle, i kad je u pitanju NUNS i UNS i ANEM i sva ta silna udruženja koja vidim da čak i niču onako svakodnevno po nekakvim gradovima, oni se ne bave osnovnim stvarima. Prvo, medijska strategija koja je u izradi, koja bi trebalo da se donese i tako dalje, nije ozbiljno urađena, oni nemaju ozbiljnih predloga, oni se ne bave ni našim socijalnim statusom, što bi inače trebalo da rade, valjda kao nekakvo novinarsko udruženje, a to njihovo zalaganje da za projektno finansiranje kao jedini način da se obezbedi objektivnost u informisanju se pokazalo kao potpuno pogrešno. Dakle, ono što bi novinarsko udruženje trebalo da radi, to je da se pozabave ozbiljno statusom medija u Srbiji, statusom novinara u Srbiji i da se pokrene jedna akcija, odnosno jedan pritisak na vladu da se taj status promeni i poboljša. Jel rade mediji u interesu građana? Kakvi mediji su građanima potrebni? Kakvi? Pa, objektivni mediji, sine. Znači, objektivni. Ali toga je malo. Podate kao na utakmici. Koji god televiziji okrenete kanal, kao da on navija na Zvezdu, Partizan, Borca i to je to. Znači. Jesu li slobodni mediji po vašoj oceni? Jesu. Jesu sigurno. Podate naslovne strane, piše ko ste god hoće. I kako hoće. Sad ja ne vidim da neko odgovara za to. Znači, slobode, eto. Znači, što se tiče slobode, slobode? Slobode. A objektivni da li su? Ma ne. E sad, da li je to spoj jedno sa drugim, pitanje. Jel ocenjuješ medije kao slobodne? Pa, u većinskom delu su slobodni. To je moje mišljenje. A kakvi mediji su potrebni građanima? Pa više je potrebno neka, nešto da vuče na komediju. Jer sve je nešto preozbiljno, sve ima mnogo nekih loših dešavanja, tako da nam treba nešto se malo više smejemo. Ti kao građanin kakve medije želiš? Pa pre svega želim da budu otvoreni i da bez ovih nekih novih sa zapada uticaja i tako nešto, kao što su ovi novi reality i tako nešto, i nekako da neguju nešto što je vredno i da pokazuju prave vrednosti, ali ipak, mislim, uticani su mediji na i decu i na sve ostale ljude. Ja mislim da ne rade dobro, dovoljno interesu građana, pogotovo što nije dovoljno zastupljena po meni kultura. Ja sam likovni umetnik, inače po struci, mislim da kultura je najmanje zastupljena na medijima trenutno. I mislim da je to loše i za mlade, i za mlađe generacije, za učenike, jer ja radim i u osnovnoj i srednjoj školi i upravo vidim da je to onako veliki uticaj medija upravo na mladost današnju, što nije dobro. Eto.
A kakvi mediji su potrebni onda građani? Pa malo kulturni, sa više kulture, sa više nekih, da tako kažem, kulturnih manifestacija, koncerata, pozorišnih predstava, gde može u principu mladi da se edukuju na neki način, književnih večeri, kvalitetnih koncerata, da ima toga više zastupljeno. Danas zaista samo politika je onako najviše ono, aktuelna na televiziji, eventualno šund i muzika koja apsolutno ne mogu nazvati muzikom, tako da današnji mladi, pogotovo pošto ja kažem predajem u srednjoj osnovnoj školi, zaista slušaju muziku koja po meni ne bi trebala da se sluša, gledaju se razni, ne znam, reality programi i tako dalje, što naravno nije ni edukativno, ni dobro, mislim, za neku, ajde tako kažem, budućnost naše dece. Samo još boljim radom novinari mogu prevazići težak položaj u kome se trenutno nalaze, a samim tim i izgraditi svoje mesto u društvu. Mišljenje je novinar Birna, Slobodan Georgijev. Novinari su izgubili svoje mesto u ovom društvu i to je najgore, dakle, što se desilo. Znate. Dakle, oni su iz one uloge zamišljene, dakle ono, kako kažu štampa, sedma sila, četvrta grana vlasti, razumete? Znači, kada neko kaže da ste vi četvrta grana vlasti, to je jedna velika snaga. Mi danas vidimo novinare koji su u stvari prosjaci, koji su nemoćni i koji su nekako to prihvatili. Znači, izgubili su čak i tu želju, dakle, da kažu, ej, mi smo važni, mi radimo nešto mnogo važno. A onda i publika je to usvojila, pa kaže, pa i niste nešto važni. I onda se tu izgubio zapravo taj, rekao bih, izgubilo se to mesto koje je vrlo važno, dakle, u demokratskom nekom sistemu. Nevolja ovde nastaje kada ljudi koji upravljaju ne misle da je demokratski sistem nešto što bi trebalo da i oni zagovaraju, jer da misle ne bi napadali medije koje se kritički odnose prema njima. I sada oni, dakle, ljudi na vlasti, koriste medije kao direktan kanal ka svojim biračima. I zapravo nam šalju jednu vrlo lošu poruku, a to je da nije potrebno da postoji bilo kakav medijator između vlasti i naroda. Jer narod je izabrao vlast, vlast direktno njemu saopštava ono što on želi. I nema tu nikakve druge dileme, a to se ocenjuje na izborima. A mi, hvala Bogu, izbor imamo svake godine, pa onda ova vlast možda kaže, molim vas, evo, mi se svake godine merimo, nema šta tu da se pojavljaju neki mediji, posrednici između vlade i naroda. I sad, šta je naša funkcija kao novinara? Naša funkcija je da se izborimo za to mesto. Znači, to nam niko neće dati, to nam neće doneti ni Brisel, ni Amerikanci, ni Rusi, ni Pera, ni Mika, ni Laza. To pokazuje sposobnost našu da li mi možemo da zauzmemo ono mesto u društvu koje nam pripada ili koje verujemo da nam pripada, koje smo isto najviše svojom zaslugom izgubili. A na koji način, kad su novinari zaista teškoj ekonomskoj situaciji, materijalnoj situaciji? Kako to da urade? Tako što moraju bolje da rade svoj posao. Na bilo koji način. Znači, sad, kad smo malo čas govorili... Pa šta se za svoju egzistenciju? Pa, tek publika koja treba da vas čita se još više plaši za svoju egzistenciju, razumete? Tako da, vi joj nećete pomoći ako vi u stvari živite u strahu. Znate, ima onaj Superman, onaj crtani junak i filmovi, znate šta je on u civilu? On je novinar. Znači, on je novinar. Šta on radi u civilu? On je novinar. Šta radi? Pa brani ljude od nečega. Znači, brani kao novinar, brani kao Superman. Tako da to je ono što mediji i novinari moraju da budu. Bez obzira, dakle, na sve. Znači, bez obzira na sve, moraju da prosto svoje mesto u društvu izgrade. Znači, moraju da budu važni. Ne mogu da budu prepoznati kao neko koga možeš da kupiš za 100 evra. Razumete? Ili koga za dve rakije, ili za dva ručka. Ili tako što ćeš mu, ne znam, ćerku zaposliti da bude učiteljica u nekoj školi. Znači, ne može to da bude. I ja verujem da samo mi sami kao novinari za to možemo da se zajedno izborimo. A s druge strane, imamo vlast koja i te kako reaguje, dakle, na sve ono što je zapravo pravo novinarstvo. Znači, oni ranije koji su bili, oni onako i jesu i nisu reagovali, nije ih bilo mnogo oko toga briga. Ovi reaguju i ponekad je ta reakcija preterana, pa se onda kaže ovo su veliki pritisci na medije, ali u suštini ja mislim da je dobro kada vi imate vlast koja reaguje. Jer oni, ako vidite recimo ovu situaciju koja je ta grupa za slobodu medija napravila u posljednjih dva meseca, znači vi ipak imate nešto, dakle, ipak neko u vladi tamo kaže, pa dobro, ajde da se nešto o tome razgovara. Dakle, ipak se neka stvar možda pokrenula.
Da li će to da dovede do nečega, zavisi dakle od te grupe koja može da na pravi način formuliše svoje zahteve i da se bori za te zahteve. Glavni mediji u Srbiji su svi pod kontrolom, ja nemam nikakvu dilemu, to se nije desilo pre mesec ili dva dana, to se desilo pre 4 godine. Prva stvar koju je ova vlast naprednjačka uradila je bila da zauzda medije, odnosno da preko kontrole tokova novca ostvari kontrolu u medijima. Dakle, oni su zauzeli sve mainstream medije, dakle, prvo u Beogradu, dakle, oni koji su nacionalni, onda su se raširili po lokalu, dakle, preuzeli sve i sada to drže. Ali opet, ti mediji nisu pravi mediji. To su PR službe vlasti. Tako da, za prave medije i za one ljude koji hoće da se bave novinarstvom, postoji ogroman prostor. Postoji ogroman prostor, zašto? Zato što o životu i o tome kako ljudi žive u Srbiji malo ko izveštava. A ljudi, ja mislim, siguran sam, mnogo više bi voljeli da znaju o tome zašto i kako žive, nego da slušaju neke, kako bih rekao, vesele priče o neverovatnim uspesima Srbije, a kada se uhvate za džep ili kada otvore svoj frižider, vide da tu nema ništa od toga. Tako da, paradoksalno je, dakle, loša je situacija, velika je kriza, ali opet ja mislim da u situaciji kada su oni uništili ovu jednu celu scenu, gde je dosta naših kolega pristalo, iz egzistencijalnih ili ne znam kakvih razloga, da u tome učestvuje, prosto postoji se drugi jedan prostor gde treba praviti nešto novo. E sad, od nas zavisi da li ćemo to napraviti ili ne. To nešto novo može se tumačiti kao novogodišnja želja medijskih poslenika, kao nosioca afirmacije društvenih vrednosti procesa koji vode u napređenju standarda u čitavom nizu oblasti od značaja za kvalitet života građana.